da kažemo koliko su promene, da kažem, izazivaju otpor kod ljudi. Kad smo asfaltirali ulicu Nikole Pašić, imali smo u skupštini diskusiju da se asfalt ne jede. Kad smo krenuli da gradimo bazen, imali smo diskusiju u skupštini da je to, kako veš, kaca za kiseljenje kupusa. Da. I tako dalje, i da tako dalje. Da će žabe tu plivati. Da, znači, kad smo ulagali u sport ili kad smo povećali ogromne procente, povećali za izdavanje u sport, onda su negodovali neki, pričali su da ne ulažemo u privredu dovoljno i tako dalje. Dakle, ako ne ulažemo u mlade i u sport, u šta ćemo da ulažemo? Evo, ja postavljam otvoreno pitanje svim vašim slušalcima, ako ne ulažemo u mlade i u sport, u šta ćemo da ulažemo? I onako imamo kao Srbija problem sa natalitetom. I onako kao grad i još više kao država imamo problem sa time da nam odlaze mlade ljudi u svet. Ako ih ne negujemo, ako ih ne obrazujemo, ako im ne pružimo mogućnost da se bave sportom, ako im ne pružimo komforne mogućnosti da i posle posla uživaju u ovom gradu, da koriste bazen, da idu u bioskop, u pozorište, da se šetaju kejom, da koriste lepe parkove, odoše nam ljudi svi. Da ne kradu automobile, da ne znači, lome jedini klupe, način, da ne... Jedini način na koji možemo da zaustavimo ljude da odu iz ove zemlje nije samo posao. Posao je prioritetan i broj jedan, ali sve ostalo je i tekako važno. Da čestitamo Urošu, da čestitamo Saši. Da, zaboravio sam, dakle, veliki uspeh Uroša Mijalkovića, možda jedan od većih u zadnjih 2-3 decenije što se tiče opšte pirotskog sporta. Okay. Čestitam njemu na upornosti, na istrajnosti, na jednostavno rešenosti da uspe, na mnogobrojnim trenazima, na hiljade i hiljade, verovatno, neprospavanih noći, i svaka čast. Znači, to je on treba da bude putokaz našim mladim ljudima kako se trud isplati. Jer danas, to sam 100 puta rekao, danas ljudima izgleda preko televizija i preko nekih programa kojima se nudi da je sve lako. Nije sve lako, ljudi. I kako je teško doći do bilo kakvog rezultata i do bilo kakvog uspeha, i zato te uspehe treba poštovati, treba im aplaudirati, treba ih pohvaliti, nikako, kao što neki pokušavaju da rade, ih ne treba ni minimizirati. A takvi ne traju dugo.